citirao bi jednog Nemca koji mi je bio šef nekada. On je rekao: gospođo drago, od vas ne mogu da napravim Marilyn Monroe, vi nikada niste bila lepa žena, ali ja mogu da vas podmladim, ja mogu da mogu napraviti da vi izgledate mlađe, da izgledate uspešnije, da izgledate umorno i tako dalje. I to je mogu sebi da dozvoli, jer je tada imao čovjek već 60 i nešto godina. Tako da, ako je žena jako, jako lepa i ima sad neki nedostatak, ona će biti stvarno, znači, bit će čudo. I sam proces zarastanja, ako je zdrava i sve to. Međutim, neko, da li je muško i žensko, sad nema veze. Znači, ima i muškaraca koji dolaze. Pa jako puno muškaraca radi neke od operacije koje su vezane, recimo, za to da ne izgledaju umorno, prvo, da bi izgledali uspešnije u poslu. I druga stvar je, postoje muškarci koji su inženjeri, naučnici, koji izgledaju baš kao kriminalci, ružno, mislim, nekako grube crte lice i teže tome da ublaže. Uglavnom, nije cilj lepota, nego je da se izgleda mlađe i uspešnije u poslu. I sad, kako smo naveli isto sa profesorom Perovićem, ove operacije koje radimo su iz genitalne plastične hirurgije, masa ljudi ne zna stvarno, svi sanjaju o nekoj dužini penisa, u principu koja u biti nije bitna, već je debljina najbitnija. I mi sada možemo po novoj toj metodi da dobijemo sa sobstvenim ćelijem od pacijenta da se podeblja dijametar penisa do 2,5 cm, što je fantastično. I niko to ne može da prepozna da je rađeno. Novi radovi iz Japana i su vezani za dojku. Pokušava se da se uradi sa genetskim inženjeringom da se izbace upotreba implantata i da se radi nova tehnologija sa ovim sopstvenim tkivom.